Subvencije u poljoprivredi od ove godine su skoro duplirane. Proveravali smo šta kažu pčelari, voćari i stočari u zapadnoj Srbiji. Tijosav Salemović iz Lipnice ima 41 košnicu. Svako društvo država će u buduće sponzorisati sa 1000 dinara. On kaže da će mu to biti dovoljno da pčele sele i od pašnjaka do pašnjaka u toku jedne sezone. Da će da znači će u tom smislu jer su izuzetno veliki rashodi i troškovi, posebno za selidbu. Tako da te, da kažem, subvencije će dobro doći nama koji selimo. A Slavoljub iz sela Dobrače kod Arilja je voćar. Za njega je povišica duplo veća, sa 9 na 18.000 dinara po hektaru. Svaka pomoć je dobrodošla, pogotovo u našim ovde sredinama gde se bavimo, znači vidite i ovde brdovit teren, znači gde ne može se računa u Vojvodini i naš tereni nisu isto, nije ista potrošnja goriva kod njih i kod nas. Znači kod nas je to mnogo teže i ovde su usitnjene parcele. A stočarima subvencije su povećane i za mleko i za grlo. Ova cetulja umesto 25.000 dobijaće 40.000 dinara, a subvencije po litru mleka od iste krave umesto 10 biće 19 dinara. Pa imali smo subvencije, smo koristili, ranije su bile po grlu 25.000, a sada su 40. Pa smo imali subvencije za mleko, bile su 7, pa 10 i sad su izašli na 19 dinara. Mnogo je bolje na odnosu kako je bilo. Nama svaka, pogotovo nama seljaku, svaka pomoć od države mnogo znači. Dakle, svaka pčela, ovca i krava imaće svoj džeparac, koji će uskoro biti dupliran. Za Informer televiziju, Dragana Ćendić.